posjećao nas. Je, stvarno, pa neki, ne znam, manje od 10 minuta. Jovana završila. Ne, ja što ti bar. Je li tako isto? Koji je žena? Završilo ovako, zato što ću kavati. Hvala imam tu jednu torbicu. Mada se ja presustim, mada ja preto ovo ničko. Koliko ima još dupe? Još jedna. Šta je jedna?